jedna, rekli bismo, iako svečana sednica dosta naporna, nekoliko vrlo važnih tačaka dnevnog reda, pre svega kada se radi o javnim preduzećima i ustanovama kulture. Evo da čujemo vaš komentar. Mislim, oni, i vi ste svedoci, i ja sam svedok i svi ovdje koji prisutni stali, ako hoćemo da komentarišemo o tokove sednice, mislim da je najmanje bilo konkretno o stvarima iz kulture, kako poboljšavati, kako programe poboljšavati i tako dalje. Više to bilo nešto individualno, više demagoški, tako isto bilo vezano i za javna preduzeća, tako da ja smatram da ovo njihova diskusija je bila da nisu pročitali opšti materijal, već jedna demagogija koja je korišćena da bi samo eto nešto prikazali se na govornici da ih narod čuje, inače jedno s drugim nema veze. Planovi i programi su usvojeni. Ono što je takođe važno da je usvojen i budžetski fond za poljoprivredu. Tu je tek došlo, fond je usvojen odavno i kroz budžet i sve i one 50 miliona. I ovde se govori samo o načinu plaćanja iz toga fonda, a ne o oformljivanju fonda ili nekoj većoj ili manjoj cifri. Ona je usvojena 50 miliona i sad znači govori samo o načinu plaćanja, kako se je moguće plaćati iz toga fonda. O tome, ali svi su govorili o nekim sredstvima iz toga fonda, da li treba povećati na 100 miliona, na ovo, na ono i tako da. Mislim da su temu promašili ili nisu pročitali uopšte ono o čemu su pričali. Ali najvažnije, ako želimo nešto da povećamo, da poboljšamo, onda treba da kažemo i odakle sredstva. Ili da se svi angažujemo da na dodatnim poljima, da li iz nekih fondova ili bilo odakle, da dopunimo sredstva kako bi mogli da razgovaramo o nekom povećanju sredstava za bilo koji fond. Suština ove odluke je sigurno da se zadovolji zakonska forma. Tako je. Tako je upravo to bilo, ali tema obično je zaobiđena oko toga, već se pričalo nešto ono ko kam je, kome je šta odgovaralo da priča, što babi Milo, to je se snilo i tako dalje. To je to otprilike bilo.